Zlata vrednu pobedu u Lazarevcu u košarkaškom klubu Pirot već su arhivirali. Iako su izabranici Filipa Soceka zaslužili slavlje, za to nema vremena, jer im već sutra u goste dolazi odlična ekipa Zlatibora iz Čajetine. Uspeli smo da dobijemo taj meč nekom našom zaista velikom energijom. Predstoji nam, već smo tu utakmicu arhivirali, idemo dalje, predstoji nam jedan veoma, veoma težak meč, dolazi nam ekipa Zlatibora, znate sam je abaligaška ekipa, ekipa koja ima visoke ambicije. Ne vredi to što reći o njihovim pojedincima, to je zaista skup svih 12 momaka koji su spremni svakom trenutku da odgovore svojim zadacima. Međutim, ono što nas raduje je dobra ta neka forma i najbitnije da smo svi zdravi, da smo svi spremni. Očekujem jednu dobru utakmicu, s naše strane sigurno jednu borbenu, pa neka pobedi koja je bolje. Košarkaši Pirota imaju priliku da ostvare treću vezanu pobedu. Biće to izuzetno teško jer im u goste dolazi ABA ligaš, ekipa iz samog vrha Košarkaške lige Srbije. Već u četvrtak nas očekuje jako, jako teška utakmica. Pritom izlazimo iz jedne utakmice gde je bila jako velika potrošnja, pogotovo pojedinih igrača, produžetak, neki na 30 plus minuta. Vidjet ćemo šta će to da donese sutra na utakmici. Zlatibor, ABA ligaš, ekipa sa ne 12, nego 14 igrača u rosteru. Oni su se ispremali na ovaj ritam, na dva takmičenja. Mi takav roster nemamo, utakmica na svaka tri dana, nama to ne prija, ne leži, ali šta je tu, nema kukanja, igramo kući, u nekoj smo dobroj formi i probat ćemo da iznenadimo. Sa pobedama je lepše i lakše. Košarkaši Pirota po pravilu bolje igraju protiv jačih rivala. Nama trenerima je lako da pripremimo ovakve utakmice. Jer tu, kako bih rekao, to je ABA ligaš. Sad tu ne treba neki poseban motiv, pričamo o igračima. Mada ja sam stvarno zadovoljan kako se oni ophode prema svojim obavezama i prema... Stvarno smo uspeli to da dovedemo na taj neki nivo, da svaki protivnik, svakoj utakmici pristupamo isto. Uvek se posle pobede bolje trenira i momci se prijatnije osjećaju. Čak što kaže i taj neki umor se možda i zaboravi kad je ta neka dobra atmosfera i dobar ritam u kom smo mi trenutno, opet ponavljam. Nama niko ne može da uskrati pravo da se nadamo sutra dobrom rezultatu. Utakmica Košarkaški klub Pirot Zlatibor Čajetina igra se u hali Kej sutra u izmenjenom terminu od 17 sati. Nažalost, opet bez prisustva publike, uz direktan prenos na televiziji Pirot.